Osim ali dobrošli u zadnji video na ovom kanalu, ne bi vjerovali da je zadnji video na ovom kanalu. A zašto je zadnji video? Zato što sam napravio novi YouTube kanal, jer vidim da je ovaj totalno propašćen. Video izbacujem svakih mjesec dana po jedan video i pregledi se ne mogu vratiti, ne mogu se vratiti ni lajkovi, ni ništa, subscriberi samo padaju pa se podignu za 20 pa opet padnu. Tako da mi se ne isplati, pa sam ja odlučio napraviti novi kanal. Link tog kanala ćete imati u opisu, tako da se svi koji želite subscribeujte, tamo ću biti što aktivni mogu, tako da tamo ću snimati vlogove i sve i svašta, a uglavnom ću pokušati se bazirati na što više vlogova. Hvala vam na velikoj podršci na ovom kanalu, ali jednostavno mi se više ne isplati, tako da ću napraviti novi kanal. Ovih 234 subscribera će ostati na ovom kanalu. Kanal ovaj neću obrisat iz razloga što ću možda kasnije za godinu dvije ili tak neko vrijeme snimit reakciju na svoje stare videe, da vidim di sam nekad bio, da vidim nekad di sam sad i da se mogu malo sprdat sam sa sobom dok onak ležim u krevetu. Tak, inače ja nisam u školi, sad su svi iz moje smjene u školi, iz mog razreda. Veliki pozdrav za sve iz mog razreda koji me prate. Trenutno je 10 do 1, tak da njima će sad završiti nastava, ja sam malo bolestan pa nisam išao u školu. Ali uglavnom to je to, vidimo se na drugom kanalu. Pozdrav.